Finansijske izveštaje političkih stranaka i grupa građana, pravnim jezikom rečeno političkih subjekata, pročešljala je Agencija za sprečavanje korupcije. A kompletan izveštaj o sprovedenoj kontroli od sutra će biti dostupan javnosti. Pod lupom agencije, zbog natpisa u medijima, našao se i prvi čovek Beograda, Aleksandar Šapić. Kako su poslovale političke stranke, koliko su novca i iz kojih izvora prihodovale, koliki su im bili rashodi, da li su utvrđene nepravilnosti, ali i kako će se obaviti vanredna kontrola izveštaja o imovini gradonačelnika Beograda u Trstu, ovoga jutra to pitamo Dejana Damljanovića, vršioca dužnosti direktora Agencije za sprečavanje korupcije. On je moj gost. Dobro jutro. Hvala vam. Hvala vam mnogo što ste došli. Evo, izvolite. Hvala vam. Recite vi meni, u kakvom političkom okruženju danas živimo? Pa da vam kažem, u jednom vrlo interesantnom. Što? Pa zato što imamo, znate što imamo dosta stranaka, imamo dosta grupa građana i svi oni se, da kažem, takmiče na političkoj sceni. I mi imamo jedan interesantan zadatak da prekontrolišemo sve njihove izveštaje, da vidimo šta su oni. Jel se pošteno takmiče? Pa da vam kažem, to je sve poštenija i poštenija borba. Znate, mislim, moram jednu stvar da vam kažem, agencija je preventivni organ. I mi u stvari preveniramo. I naš zadatak je da, i uloga da imamo, da preventivno utičemo kako na političke stranke, od grupe građana, na funkcionere. Tako znači, generalno da tu percepciju i sve to pomerimo u jednom pravcu kako bi ljudi znali koje su njihove obaveze. U maksimi slučajeva se desi da ljudi naprave propust zato što nisu upoznati sa zakonom o sprečavanju korupcije, tako da ga nazovem. Koji je relativno skoro, mislim, pre dve godine stupio na snagu, izmijenjen zakon, jer smo se mi ranije zvali Agencije za borbu. Pa nije, tako je, ali zato je naša uloga velika. Da mi u stvari ljude upoznamo, da ih edukujemo, da im ukažemo na greške, da im kažemo šta je njihova obaveza po zakonu i da naravno, ali s druge strane i sankcionišemo to kada oni ne postupaju kada se zakon. Šta to Šapić nije znao? Pa da vam kažem, to sad onako stvarno je dobilo jednu konotaciju koja je onako malo, da kažem, šira. Ajde da krenemo onda od toga da vi objavljujete da je gradonačelnik Beograda, tada predsednik opštine Novi Beograd, u izveštaju o imovini i prihodima koji je podneo agenciji, dakle moramo sad pažljivi da budemo sa datumima, 22. januara 2019. godine prijavio da je tokom 2018. godine kupio stan u Trstu na određenoj adresi. Međutim, prema pisanju određenih medija, to nije stan od 150 kvadrata koliko je prijavio, već vila, kako oni pišu, od 399 kvadrata prema podacima iz italijanskog katastra. E sad je moje pitanje, da li je Šapić umeđu vremenu podneo neku novu dokumentaciju vezano za nekretninu? Jel mogu ja da krenem malo s druge strane da bi vam odgovorio na pitanje, da bi vam pojasnio o čemu se tu konkretno radi? Jer ste operisali sa datumima, rekli ste u 19. godini, kupio nepokretnost u 18. godini. Znači, funkcioneri imaju obavezu da nakon stupanja i prestanka funkcije podnesu redovan izveštaj o imovini i prihodima i isto tako na kraju godine, odnosno u narednoj godini, sada do 15. maja podnesu vanredni izveštaj zbog bitnih promjena. Ukoliko je u prethodnoj godini došlo do bitnih promjena. Upravo je to osnov zašto je gospodin Šapić u januaru 2019. godine, tačno 22. januara, podneo izveštaj u kome je on te podatke naveo. Koje podatke? Pa podatke o svojoj imovini. E sad o čemu se to radi? Ti podaci se štite. I po članu, naravno, 73. našeg zakona, mi tačno se zna koji su podaci javni, koji nisu. I mi objavljujemo samo javne podatke. Kada se desilo šta se desilo u četvrtak, kada su se pojavili naslovi Birnu i u Vremenu, koliko sećam, mi smo jednostavno krenuli da analiziramo te podatke. I došli smo, videli da postoji diskrepanca u onome šta stoji u izveštaju i onome šta stoji u novinarskim, u medijima. E sada, mi ne smemo po našem zakonu da kažemo gde se to nalazi, da li je to. Svi mediji su krenuli da li je podno, da li je podno. Zahvaljujući stvarno volji njegove, on je nama dao saglasnost da mi možemo da objavimo te podatke. I mi smo jedno saopštenje u petak objavili u kome smo mi rekli da je gospodin Aleksandar Šapić poseduje nepokretnost u Trstu na adresi sad Pero Pićina, to i nije bitno,
i ne precizirajući ništa dalje. Međutim, ta razlika koja postoji je upravo bila razlog za pokretanje vanrednog postupka. E sada, u vanrednom postupku, u petak smo mi njega popodne na kraju dana pokrenuli zato što je to. E sad, do tog momenta, po članu 81 našeg zakona, stav 1, ja više ne mogu da pričam ni o jednom detalju koji se tiče vanredne kontrole. Iz kog razloga? Koja nije završena. Pa ona je tek krenula. Dobro, pa koliko vam treba vremena? Šta znači vanredna kontrola? Šta se radi, šta vi radite u vanrednoj kontroli? Dakle, vi ste shvatili, odnosno čitajući novinske tekstove, došli ste do razlike u podacima. Tako je. I vi pokrećete kakvu vrstu, ali kakvu vrstu postupka? Šta vi sad radite konkretno? Pa gledajte, mi sada, mislim da vam kažem, nema velike razlike među redovnog i vanrednog. Redovna kontrola to je nešto što je kada mi redovno imamo i tačno se zna unapred koje su to funkcioneri koji će biti u redovnoj kontroli. I mi ćemo to objaviti. Vanredna kontrola je nešto drugo. Ona i nastaje kada dođe, kada se u medijima ili pojavi u medijima nešto, ili mi dođemo do saznanja da su navodi koje je on nama dostavio. Ono na što bi ja volio vama da skrenem pažnju je da svaki funkcioner podnosi izveštaj koji se nalazi na sajtu agencije za koji on dobija bar kod, koji on potpisuje. Mi možemo samo navode koje je on nama dostavio da objavimo na našem sajtu. Znači, mi u toj prvoj fazi, kada ti nama izveštaj stignu, mi se ne bavimo dokazima, sad neko spominje ugovor, mi se tim stvarima ne bavimo dok ne krene se kontrolom. Onog trenutka kada mi započnemo vanrednu kontrolu, mi to sve vadimo... Ili redovnu. Pa i redovnu, gledajte kako mi... A svakoga kontrolišete? Pa gledajte, mi uvijek... Ili kontrolišete samo kada postupnjate? Pa ne, ne, mi imamo, gledajte, u regularnoj kontroli će biti kontrolisano preko... Sada vam nemam tačan podatak, ali mi upravo radimo na tom spisku ljudi, odnosno funkcionera, izvinjam se, koji će biti kontrolisani. Znači, to je bilo nekih cirka 270 ljudi koji će biti na našem sajtu. A koliko se ukupno ima ljudi? Imamo mnogo. Koliko? Vi ste funkcioner u Srbiji? Da. Pa, da vam kažem, 30.000 otprilike. 30.000? Da, i otprilike to i nešto jeste veoma bitno da mi u stvari napravimo jedan katalog funkcionera koji će, ali o tome ne bih sada pričao. Ajde da se vratimo na gospodina Šapića. Da se vratimo na njega. E sad vidite, mi smo znači... Šta znači vanredna kontrola? Mi smo otvorili vanrednu kontrolu u kojoj, znači, on nije u redovnom postupku, znači, već bio planiran da bude kontrolisan u ovoj godini. Nego je, zahvaljujući navodima koje smo dobili, mi pokrećemo taj postupak. Mi smo ga pokrenuli. Onog trenutka kada smo ga mi pokrenuli, to znači za javno mnjenje, za vas i za sve radoznale, znači kraj. Znači, mi ne možemo više o tome da pričamo. Zato što to se štiti i zakon. Pa ne, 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 ali ljudi će nas zvati, znate kako ljudi nas zovu, pa onda kažu dok ste stigli, pa šta ste uradili, pa je li on to... Znači, gledajte, kako to sad ide? Ja vas ne pitam to, ja vas pitam šta je vanredna kontrola. Redosled stvari je ovakav. Mi se obraćamo, znači, naravno, javnom funkcioneru. Dobro. Da on se izjasni na okolnosti. Jeste mu se obratili? Pa da, ne, još uvijek mi to moramo da i proanaliziramo sve to, da vidimo šta su u medijama nalazi i mi se njemu, mi spremamo da se njemu obratimo. Obraćamo se svim državnim organima, relevantnim, sa kojima mi sarađujemo kada vršimo kontrolu. To je MUP, to je Poreska uprava, to je Uprava za sprečavanje pranja novca, CROSO, RGZ, Republički geodetski zavod. Znači, to su sve organi sa kojima mi komuniciramo po tom pitanju. I u stvari vi tražite šta jedan funkcioner ima sve na svoje ime, šta je izmirio, platio i njegove porodice. I on i za njega povezano lice, da li je to bračni partner ili vanbračni i deca, maloletna deca koja žive u... Roditelji ne? Ne. Znači, samo funkcioner, bračni drugi ili vanbračni i deca, znači, do punoletstva i to koje žive u zajednici sa njim. Znači, i onda nama ti svi državni organi daju relevantne podatke. Ono što je interesantno, mi u ovom slučaju moramo da se obratimo i vlastima u Italiji. Naravno, mi imamo i instrumente za to. Imamo, znači, međunarodnu pravnu pomoć kojom ćemo mi preko Ministarstva pravde moći da ostvarimo uvid u to. Imamo Upravo za sprečavanje pranja novca koja takođe preko svojih partnera međunarodnih ima pristup tim bazama podataka. Naravno, to sad znači mi moramo, ti podaci se moraju prevesti jer mi to naravno ne razumemo i onda će to sve, kada se sve to skupi, kada se sve to proanalizira, kada mi to sve vidimo i ako utvrdimo da postoji povreda, jer zavisno će od toga o čemu se konkretno radi, onda mi
izlazimo sa ishodom postupka. Dobro, ja ću to je podatak koji mi možemo da damo. Razumem. Ja ću vas da pitam, a vi na što ne možete da odgovorite, vi recite ne mogu da odgovorim. Dakle, prvo, po zakonu uopšte nije zabranjeno da neko ima nekretninu u inostranstvo u Srbiji. To je pod broj 1. To je potpuno... Pod broj 2. Dakle, mi ovde govorimo samo u razlici u kvadratima, u veličini, dakle, gabaritu imovine, ne govorimo o tome da je neko želao da sakrije imovinu u inostranstvu. Gledajte, to je podatak koji se pojavio i razlika je ta. I za sad. I vi sad u stvari istražujete razliku u kvadratima. Da li je to prekršaj? Pa da vam kažem, ako se ispostavi da jeste, onda moramo da vidimo osnov. Zbog čega je on tu radio? Jer gledajte, kada postoji namera prikrivanja, onda je to krivično delo. Ali kada se desi... Znači, krivično delo je i ako neko kaže imam 50 kvadrata, ima 500 kvadrata. Pa gledajte, uvijek se procenja namera. Znate, namera. Da li postoji namera funkcionera da prikrije ili lažno predstavi agenciji? To je po članu 101 našeg zakona, znači, krivično delo. A zaprećena kazna za krivično delo je od 6 mjeseci do 5 godina. Što znači i plus, zabrana... A imam sad jedno drugo pitanje, recimo. Znate da postoje nekretnine koje imaju uknjižen i neuknjižen deo. Šta se prijavljuje? Samo uknjižen? Pa gledajte, ako se desi da nešto nije, možda je to u fazi izgradnje, znači onog na šta vi imate, na šta vi plaćate porez, nešto što se vodi na vas. Jer ima sad... Suštinski ono na šta plaćate porez, to morate da prijavite. Ono što je vaše... I ako ste u posjedu, imate to. Znači, ono zašto ste vi, zašto ste, kako da kažem, najjednostavnije, zašto ste vi potrošili svoj novac? A zašto vam to kažem? Ali ne možemo tako, zato što, recimo, kad plaćam porez, ja ne plaćam na neuknjižene kvadrate, je li tako? Ne, ali da vam kažem nešto drugo. Ako ste vi potrošili novac sa svog konta, računa ili kako god, to je promjena koja je bitna promjena u imovini funkcionera. Jel me razumete? U vrednosti. U vrednosti, ono što sam malo pregovorio, znači u prošloj godini ste vi kupili nepokretnost, potrošili ste novac koji ste posjedovali. Znači, to je bitna promjena u vašoj imovini koju vi imate obavezu da prijavite da je do nje došlo. Samim tim vi morate nama prijavite to na što ste taj svoj novac potrošili. Dobro, i rekli ste niste još pisali, dakle sad za to treba vremena. Pa da vam kažem, to je sve sad tako... Ali koliko to može da traje? Pričali ste malo pre, prevedemo, dostavi se. Pogledajte, kako sad, to ne zavisi od nas, morate me razumeti. Znači, naša obaveza da to stvarno radimo ekspeditivno i da se maksimalno... Pa to je, se ovo radi po hitnom postupku nekom. I mi jesmo, kako da ne, pa to je sad... Jer ovo nije ni za Šapića jednostavna situacija. To nije ni njemu ne odgovara da se u ovoj situaciji nalazi. Znači, što pre mi dođemo do rešenja, to će odgovarati više i njemu i nama. Meni je krivo što nekih navodi koji govore o tome da mi tu se bavimo bilo čime, ali dobro, to je već... Šta, na što mislite? Neki mediji pišu o tome kako agencija pokuša da prikrije. Znači šta, mi moramo da štitimo integritet funkcionera. A to znači da možemo da damo samo podatke koji su javno dostupni. Ja razumem, ali štitite integritet funkcionera i time što ćete biti brzi u rešavanju problema da bi javnost bila mirna. Jer dok god vi ne izađete, mi ćemo postavljati pitanja. I nama je u interesu da se to što pre završi. Dobro, i vi imate obavezu kada završite taj vanredni postupak da izađete javno i da kažete... Šta je? Ne mora Šapić da vam da, ne mora da vam da saglasnost. Evo ja mogu da vam citiram član 81 koji kaže, javnost je dostupan samo podatak o tome da li je protiv javnog funkcionera pokrenut postupak, ono što sam malo pre rekao, u kome se odlučuje o postojanju povrede ovog zakona i ishod postupka. Znači, to je javni podatak i naša obaveza. I mi ćemo o tome, naravno, čim to saznamo, mi ćemo ishod postupka, mi ćemo da... I to je javni podatak, to može da se pročita posle na naš sajt. Koje su vaše procene? Dakle, nije vam ovo prva vanredna kontrola koju radite? S obzirom na to da je reč o imovini koja se nalazi u inostranstvu, koliko mislite da je vama vremena potrebno za to u najgorem slučaju? Moram da budem iskren da ja sam na, ja u stvari, ja sam vršilac funkcije direktora kako to zakon definiše. Pa većina ih je u Srbiji vršioca dužnosti. Ne, ali nije to to. Upravo nije u tom kontekstu vršilac funkcije. Zato što sam ja na ovoj funkciji u skladu sa zakonom i izbor direktora je u toku i to ću vrlo brzo izborom novog direktora moja funkcija će prestati. Ali to je nebitna stvar. Znači, naša je obaveza... Vi niste konkurisani. Jesam. Ali ne bih da pričamo o tome zato što je postupak u toku i onda bi ovo bilo onako afirmativno za mene i mislim da stvarno vas molim da o tome ne pričamo. Nećemo, nego sam vas pitala da li ste konkurisali, jeste mi ovo rekli, ovo ste mi rekli kao da nećete biti više tu, ali možda ćete i biti. Ja sam, to kažu unutra, u toj priči i samo se čeka da se o tome, jer Skupština odluči o tome. Dobro, procene? Procene čega? Trajanja? Pa da vam kažem, sigurno nekoliko meseci.
Meseci? Pa da, mesec. Pa gledajte, dok se mi obratimo u italijanskim vlastima, dok oni nama to vrate, pa znate vi kako to nekad traje? Drugo, ja iskad budem, ja nemam ni iskustva s tim. Ja ne znam koliko može da traje, koliko traje proces našeg obraćanja, odnosno od momenta kad se obratimo vlastima u inostranstvu do momenta kada će oni nama... Čekajte, pa to je njihov RGZ. Dobar dan, ovde... Pa ne je to tako. Mi smo državni organ. Mi to službeno radimo. Pa dobro, i odgovore vam valjda u roku od 5 dana, ne u roku od 2 meseca. Pa vam pošalju, pa vi kažete šta je... Pa gledajte, ja sam stvarno možda dao paušalnu izjavu sad i nemojte, molim vas da se uhvatite, jer nemam iskustva, potpuno bi bilo pogrešno. Dobro, a da je u Srbiji? Pa da je u Srbiji mnogo jednostavnije, zato što mi imamo potpunu saradnju sa svim državnim organima. Dobro, i koliko bi trajalo da je u Srbiji? U Srbiji je to trajalo puno kraće, zato što bi se obratili, možda bi traje, na primjer, ali opet gdje to računajte, gledajte, mi moramo da se obratimo, funkcionalno mora se izjasniti na okolnosti. Aha, daje izjavu. Pa zato što sam ja vama rekao da mi i sa njim komuniciramo o svemu tom. Ali nisam shvatila da on, znači vi njega zovete na neko mini saslušanje. Mi sa njim razgovaramo o tome, pa on nama da, on se izjasni na okolnosti koje smo mi... To se radi na početku, jel? Pa le, to se izjašnjava sad, ali onda se izjašnjava na ono što mi imamo. Jer mi možda zavisi šta ćemo... Ne bih da prejudiciram. Ne, razumem, nego mi interesuje tok. Znači, vi sad znate to što znate na osnovu poređenja vaših podataka i medija. Vi sad pokrećete, odnosno pokrenuli ste vanredni postupak u kojem su, koji koraci? Jel prvo zovete gospodina Šapića na razgovor? Mi se obraćamo njemu. Ne zovemo mi njega na razgovor, mi se im obratimo da se izjasni na okolnost. On je čovjek rekao da mi znamo da on posjeduje tu imovinu. On je nama rekao da posjeduje stan u Trstu. Da li je to taj? Da li se pričamo mi o istom, da kažem, objektu, o istoj nepokretnosti? To je sad pitanje. I on je dužan, recimo, svaki funkcioner je dužan da ako promeni, recimo, proda jednu nekretninu i kupi manju ili veću, da vama to dostavi kao podatak. To je bitna promena. I to je promena u strukturi imovine. A promjena u strukturi imovine je obaveza funkcionera da je prijavio svom izveštaju imovine. Što sve spada u imovinu? Pa da vam kažem, u imovinu spada sve ono što funkcioner, njegov bračni drug i deca naravno posjeduju. O čemu tu govorimo? Tu govorimo o tome da, znači, funkcija koju obavlja, koliko ima platu, to su javni podaci. Zatim, mi moramo, ja da mi to ne objavljamo, ali mi moramo dobijemo sve račune u svim bankama koje ima on, njegov bračni partner ili eventualno maloletna deca. Onda pričamo o nepokretnostima koje posjeduju. Znači, struktura, površina i ulog, odnosno koliko je njihov procenat kojim oni raspolažu u toj nepokretnosti i naravno pokretne stvari koje, to su automobili, oružje, čamci, brodovi, konji, sve to spada u pokretnu imovinu koja, jer mi to kažemo pokretnu imovinu koja je podložena registraciji. Znači ono za što oni imaju, što su registrovali. Dobro, i rekli ste da je ovo, i da time završimo priču o Aleksandru Šapiću, pošto imamo i druge teme, u stvari, zbog kojih sam vas i zvala. Ukoliko se ispostavi da se podaci ne poklapaju, ajde tako da kažem, rekli ste da je ovo krivično delo. Pa nisam to rekao, nemojte. Ja sam rekao da postoji, da je tu, da mi cenimo ono o čemu se radi i u zavisnosti od toga koji je nivo, koja je povreda zakona, da li je to prekršaj za koji će se pokrenuti prekršajni postupak. Znači, može da bude i prekršajni postupak. I gledajte, on je prijavio. Mislim, sad ja ne mogu pa razumem. Znači, može da bude prekršajni postupak. Ono što mi vodimo, da vam dam top kao, pa će vam biti jasnije. Znači, mi vodimo prekršajni postupak zbog povreda zakona. Mi možemo da podnesemo izveštaj tužilaštvu zbog nečega i krivičnu prijavu. To su stepeni kojima mi i u zavisnosti, znači, od ocene onoga i onoga što mi vidimo, mi možemo u skladu s tim da... Mi sad govorimo o Šapiću jer je aktuelan moment, ali recimo, koji je poslednji funkcioner nad kojim ste vršili tu vanrednu kontrolu? Pa imamo spisak vanrednih, ja to sad ne znam taj podatak da vam dam, ja mogu naknadno da ga vama dostavim, ali mi imamo velik broj vanrednih kontrola koje mi otvaramo u toku godine. Ovo je prvi sad koji smo otvorili u ovoj godini, pa bit će još koji, desit će se da će iz medija, opet ćemo doći do nekog saznanja ili će nam neko prijaviti. Dešava se da ljudi prijave. I anonimno, ja? Tako je. I mi postupamo po tim anonimnim prijavama i mi imamo i obavezu da na kraju krajeva to radimo. Dakle, kada pričamo o političkim strankama, da se prebacimo na taj teren... Da malo se prebacimo na nešto malo jednostavnije. Izveštaj je o finansiranju za 2021. godinu ste sve pročešljali. Dakle, da li ste
utvrdili tu neke nepravilnosti? Pa da vam kažem... Prvo, koliko imamo političkih stranaka? Pa da vam kažem, ima stvarno dosta političkih stranaka. Ja sad, da vam dam tačno taj podatak, ali evo sad ću vam reći, evo ovako, imamo ovdje, mi smo uradili 9 političkih stranaka, smo vršili analizu tih izveštaja. I 10 grupa građana. Znači, naravno, tu uvek ulaze parlamentarne stranke, stranke koje su na vlasti i sve ostalo. Stranke na vlasti, to je naša obaveza na kraju krajeva. Ali i grupe građana kojih ima dosta. Razlika između njih je u tome što mi protiv stranaka, ako naravno dođe do povrede zakona, možemo pokrećemo prekršajni postupak protiv odgovornog lica u toj stranci gde je zaprećena kazna od 50 do 150 hiljada i protiv same stranke gde je kazna od 200 hiljada do 2 miliona za stranku. Kod grupe građana nije to slučaj ili u pitanju samo, znači nema propisane kazne za grupu građana, ali zato postoji kazna za odgovorno lice koje je od 50 do 150. Jeste utvrdili neke nepravilnosti? Dakle, ovo izveštaj za 2021. godinu. Jesmo, utvrdili smo, da vam kažem, ono što je bitno je da je ovo jedna novina u našem zakonu, zato što je taj zakon donet u februaru prošle godine. To je zakon o finansiranju političkih aktivnosti. Da, i vi u stvari imate obavezu da do 1. februara ove godine podnesete izveštaj. Pa da, zakon tako i kaže. Da mi moramo do 1. februara, i mi smo taj izveštaj evo spremili, on će sutra ujutru osvanuti, mislim može osvanuti i danas jer on je spreman i mi smo vama i učinili dostupnim taj izveštaj zato što na zakon ne sprečava da ga mi objavimo ranije. Dobro, ali sutra će vam biti dostupan na sajtu. Tako je, bit će dostupan svim građanima i svim zainteresovanim ljudima da u njemu vide šta smo mi uradili, protiv koga, gde smo mi videli povrede zakona, šta je povreda, znači i protiv koga se šta vodi. A u stvari je novina da vi to sada niste morali, vi ste sve to radili, ali niste morali da objavljujete. Da, upravo tako, mi to nismo objavljivali. Odnosno, mi smo objavljivali, ali nismo imali obavezu da objavimo. Sad imamo obavezu da objavimo mi taj izveštaj o tome. I da vam kažem, u tom izveštaju imate samo, imamo dve stranke i dve grupe građana, možda ne bi trebao sad i da pričam, mislim, mada mogu, nije to nikakva tajna, to su, protiv jedne je već pokrenut prekršajni postupak, a protiv ova druge dve stranke i druge grupe građana još uvijek se prikupljaju podaci koji su relevantni. Ono što je bitno je da ovdje nema osnova za krivično gonjenje, jer u ovom zakonu postoji, ako dođe do, da kažem, krivičnog dela ili bilo kog pokušaja da se prikrije ili na bespravan način urade i neke. Znači, također imamo mogućnost da podnesemo isto one stvari koje sam malo predstavljeno. I evo, ono što je meni bilo interesantno, zato sam si pitala malo pre to, dakle, ono što smo mi uspeli da vidimo, jer vam je stvarno sveobuhvatan, vam je veliki izveštaj. I što je nama privuklo pažnju jeste da su obavezu da dostave godišnji izveštaj o finansiranju 2021. godine imala ukupno 263 politička subjekta, odnosno 116 političkih stranaka i 147 grupa građana. Godišnji izveštaj o finansiranju u roku, sad pazite, znači u roku je dostavilo 145 političkih subjekata, od čega 76 političkih stranaka i 69 grupa građana. Nije dostavilo u roku 118 političkih subjekata, od čega 40 političkih stranaka i 78 grupa građana. Dakle, kako je moguće da neko ne podnese to na vreme? Pa da vam kažem, moguće... Mislim, jel postoje kazne za to? Kako da ne, ali to su u principu prekršajne kazne. Zato što, da vam kažem, sad malo da uđem u sve to. Ajde. Stranke, odnosno grupe građana, pa da sad ne govorim stalno o stranke i grupe građana, znači to se odnosi na jedne i na druge. Političke subjekte. Tako je, su u obavezi da svoj izveštaj dostave. Oni imaju obavezu, pre nego što ga dostave, da nezavisnom revizoru daju da pregleda i da taj njihov izveštaj obradi i da nam ga dostave. Oni imaju obavezu da svoj izveštaj objavi na svom sajtu, a mi isto tako da ga objavimo na našem sajtu. Dešava se, na primjer, da neki ga nisu objavili na svom sajtu, neki da ga uopšte nisu objavili. Ovi koji ga uopšte nisu objavili, kako da vam kažem, oni, zašto je do toga došlo, mi u principu sada u ovom trenutku i ne znamo. Jer mi sad to upravo pokušamo da saznamo. Ali je bitno za nas da mi to sankcionišemo. Mi ćemo protiv tih podneti prekršajnu prijavu, a naravno prekršajna prijava ishoduje nešto kada budu kažnjeni, onda se umanjuju sredstva koja oni dobijaju iz budžeta. Tako da nije to, kako da vam kažem, pa gledajte, kada postane pravosnažna, kada prekršajni sud donese presudu i kada je ona, onda mi možemo, znači u zavisnosti od toga kolika je kazna,
izrečena 10% od onoga što se dobije iz budžeta, mi možemo da umanjujemo, odnosno mi umanjujemo. Tako da nije to, nije to ništa. Znate? Eto to da vam kažem. Da, ali kada pričamo, malo pre ste pomenuli ovu kontrolu 19 političkih subjekata, da ih tako nazivamo, u finansiranju. Dakle, kada pričamo o tome koliko, koji je procenat ukupnih sredstava njihovih... Da, to sam rekao, 93,9% je njihov, znači, to su prihodi i rashodi. E, dobro. O tome pričamo. Koliko od toga ima vladajuća stranka? Pa da vam kažem, u zavisnosti od onoga, od broja ljudi koji, znači koliko oni imaju, mi vrlo jasno smo u potpunosti... Kako oni posluju? Pa da vam kažem, ove godine stvarno, te velike stranke ipak su dosta toga naučile kroz ovo vreme. Koliko imamo velikih stranaka? Pored SNS-a? Pa da vam kažem, imamo SNS, imamo SPS, imamo Pokret socijalista, imamo Demokratsku stranku, imamo sada Stranku slobode i pravde, imamo... Znači, to su sad... I one su, naravno... To sve spada u velike stranke. Pa nisu one velike, ali oni su sad, kako da vam kažem, u žiži. Oni su, tako je. Dobro. A govorimo o strankama koje su u parlamentarna stranka, u smislu da se nalaze u parlamentu i da učestvuju u radu našeg parlamenta. Naravno, najveća stranka je Srpska napredna stranka, ali moram vam reći stvarno da ovog puta mi nismo naišli ni na jednu nepravilnost u njihovom izveštaju. To je ono što mi kažemo, da oni se maksimalno trude. Drugo, oni imaju, sve stranke imaju obavezu da svoj nekih 5% da kažem ulože u ljude koji su tu na edukacije, na obuke, na me. A, na primjer, dešavalo se da neki to nisu radili. I to je osnov bio za pokretanje prekršajnog postupka. Dobro, znači, postoji i prava i obaveze. Tako je. Što se tiče Srpske napredne stranke, ja mogu da vam dam tačan podatak, s obzirom da je to... Koliko je tu iz budžeta ide para njima? Koliko ide od članstva? Sad ću vam dati tačan. Evo ovako, da vam kažem. Pogledajte ovako. Evo, ja sam stvarno, mislite što to je mnogo podataka i onda sam morao da to, tako da me razumete, struktura prihoda i rashoda. Znači, što se tiče novčanih sredstava iz javnih izvora, Srpska napredna stranka je iznos u dinarima je 1.408.123.628,64 dinara, što je procentualno 98,97% onoga što su oni imali. Tu još mogu, ajde da vam istaknem, priloge fizičkih lica koji su 10.900.500 dinara, što je 1,03%. I što, znači, ukupno svi prihodi koje su oni ostvarili je 1.059.024.807,61. Odnosno, to je, znači, 100% sredstava koje su oni. Što se tiče rashoda, imaju najviše rashode na režijske i na tekuće troškove, što je 408.271.842,63. Svi su ti podaci dostupni, možda je to sad malo, ali eto, moramo da kažemo, 64,38%. I tu više nema tako bitnih stvari, ima troškovi javnih događaja koji su 11 miliona troškovi reklamnog materijala. A što znači ono na početku prihod iz budžeta? Pa gledajte, svaka stranka koja učestvuje je budžetski korisnik. Oni koriste budžetska sredstva i mi u stvari, nama je najbitnije da... Da tako sredstva kontroliše. Pa mi to kontrolišemo. Mi, znači, nas zanima budžet Republike Srbije. Da, i kako je sa ostalim strankama? Sad će neko reći, aha, evo SNS ima budžetska sredstva, pa šta imaju ostali? Zato što je broj veliki njihov. Dobro, što je dajte, veći broj, dajte, to, je, pređite to su veće na sledeću, sredstva. Dajte SPS. Pa evo, da vidim. Evo sad ću vam reći SPS, samo mi dajte jedan sekund. Može. Samo da nađem. Da spremite i SSP. Socijalistička partija Srbije, evo sad ću vam reći. Znači SPS, SSP da vidimo. SPS ste htjeli? Evo. SPS. SPS je, evo ovako, vidite, struktura prihoda i rashoda, to je Socijalistička partija Srbije, znači ovako, novčana sredstva iz javnih izbora, to je 163.713.574,09 dinara, što je 68,08% učešća u svemu ovome. Prilozi fizičkih lica je 22.980.000. Šta još treba istaći? Čekajte, veće su prilozi fizičkih lica SPS-u nego SNS-u? Pa vidite, oni su 22 miliona. A ovi su 10, ako se ne varam. Ako sam dobro, ja to vama... Prilozi je 10 miliona, da. Dobro, interesantno. Interesantan podatak, vidite. Prihodi od članarina i članskih doprinosa je 2.042.700 dinara. Prihodi od imovine političkih subjekata 45 miliona.
ovde je to 2,50, što je ukupno, znači, iznos 4.470.247,10. Što se tiče rashoda, režijski i tekući troškovi 82.650.409,51 dinar, troškovi reklamnog materijala i publikacija 1.244.380. Evo zašto. Zarade, na primjer, kao veća 37.799.000, troškovi javnih događaja, troškovi oglašavanja su 50.440, troškovi stručnog usavršavanja, e to je ono što sam rekao, to je znači stručno usavršavanje, osposobljavanje, međunarodne saradnje i rada sa članstvom 8.628.880 dinara. To je obaveza njihova. I drugi troškovi su 101.225.803, ukupno svi rashodi su 231.599.981.093 dinara. A SSP? Što, izvinite, što malo ovako samo da... Nema veze, ajde, imamo vremena. Evo, vidite, Savez, sad ću da vam kažem, Stranka socijalistička, socijaldemokratska partija, Srpski patriotski savez... Sloboda i pravde. Stranka Slobode. Vidite, ona u stvari ovde, nje ovde i nema. Ona i nije bila... Zašto je 2021. Da, tako je. Sve u svemu, dakle, u narednih 10 dana najavit ćete, kao što ste rekli, redovnu kontrolu, je li tako? Da, to je ono što sam ja spomenuo. I prihodima državnih funkcionera, direktora javnih preduzeća. Dakle, šta ste mi rekli, koliko ih je ukupno na spisku za godišnju kontrolu? Ja nisam dao tačan podatak zato što mi na njemu još uvijek radimo. Dobro. Drugo dan kaže, dešavaju se nova imenovanja. Ako smo mi, na primjer, odredili jednu target grupu, primjera radi, evo, dajem, da se sad ne uhvatite samo za to, državne sekretare ili pomoćnike ministra. A oni se promene? I sad, ne, ili se desi novo imenovanje. Neko od njih bude imenovan sad u ovom periodu, dok mi sad ovo radimo. Oni ulaze na taj spisak. A ulaze, ja? Tako je, zato što je target grupa. Znači šta, onda bi bilo malo nezgodno da neko kaže, evo, mene su izdvojili kao pomoćnika ministra, a ovaj drugi nije ušao u to. Tako da mi to, tu listu pravimo. Ta konačna lista će biti objavljena, ona se uvijek nalazi na našem sajtu i oni sami mogu da vide da li će biti u kontroli. I da očekuju da, ako ima razloga, da ih zovemo. Čekamo sve vaše izveštaje i mnogo vam hvala što ste došli. I vama hvala, Jovana, na svemu. I hvala vam što ste pristali. Nije bilo lako nagovoriti vas da prvi put dođete na televiziju. Pa nije moment, ali za medije je ovo pravi moment. Da, ovo zbog čega ste me zvali, ovo izveštaje što ni pojela ova druga informacija, odnosno vest koja se pojavila u medijima. Ostanite još koji minut ovde. Hvala vam mnogo. Hvala vam.